Ako oprostite ljudima grehe njihove, oprostit će vama Otac vaš nebeski. Govori nam Hristos i podstiče da u prvi plan svih odnosa stavljamo praštanje. I pre svega je važno razmišljati o tome kako oprostiti sebi. Jer mislim, dok čovjek ne promišlja kako oprostiti sebi, on nema snage da oprašta ni drugima. I to nije negovanje sebičnosti. Jer, setimo se na početku istorije, Kain ne može da oprosti sebi. I kaže, krivica je moja velika i ne može mi se oprostiti. Isto tako i Juda, pogreših. Znači, oni konstatuju i sumnjaju. U evanđelju imamo čovjeka koji razbacuje talante i ne može da oprosti sebi to, ali nema razloga, misli da mu neće niko oprostiti. Dok bludni sin iz evanđelske priče ima snage da dođe sebi, da oprosti sebi, da bi se vratio u dom oca. E tu je poenta praštanja. Čovek mora pre svega da zna da oprosti sebi, to ne znači da povladi sebi, da proglasi svoja nedela za dobra dela, da nastavi sa nedelima, oprostiti sebi ne znači to, već znači doći sebi, znati dokle smo stigli u svom bezakonju i kako da se vratimo, znati put kuda dalje da idemo iz greha u radost zajedničenja u ljubavi Božijoj. Čovek, nažalost, često nema snage da ubedi sebe da je Bog i ljubav Božija da su veće od svakog ljudskog greha. I sudi nesvesno i sebi i drugima i traži pravdu, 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 a ne ljubav. I onda je uplašen, preplašen, nemoćan. E sad, da bi se pokazao da ipak nije on najgori od svih, on neće da oprašta drugima. I tako se stvara jedno vrzino kolo našeg duhovnog života. U to kolo su se upleli mnogi. To vidimo iz svih onih konstatacija. Vidite šta rade ove, šta rade oni. I uvek su tu na meti ljudi koje pojedinci doživljavaju kao duhovne autoritete i onda se samo traži ono najgore u njima. Na javnoj sceni pogledajte. Niko nikoga neće da hvali. Svi hoće samo da zameraju, da zavide, da osuđuju. Čak je to postalo i tema humorističkih emisija i svega ostaloga. To je jedno tragično stanje u koje je čovjek dospeo. Zato što nema snage da se bori sa sobom na pravi način, a onda se pogrešno bori sa drugima. Zato bi bilo dobro da u ovom postu promišljamo o toj vrlini praštanja u kontekstu praštanja sebi. I to ne tako što ćemo otpisati sebi nešto ili pripisati sebi nešto, nego što ćemo verovati da je ljubav Božija veća od svih ljudskih grehova. Kada steknemo tu hrabrost i tu slobodu da se suočimo sa Bogom i sa sobom, onda ćemo poput onog bludnog sina umeti da uđemo u dom oca i dočekat će nas njegova gozba. Naravno, a stariji brat će nas dočekati sa svojim prigovorima, ali imat ćemo snage da se odupremo tim prigovorima bez mržnje, bez zlobe, bez zavisti. Otvorit ćemo jednu kulturu dijaloga. Savremeni čovjek je izgubio kulturu dijaloga zato što se zatvorio u sebe, u svoju nemoć i svoju nemoć je proglasio za nešto što ne može da se promeni. Ljubav Božija može sve da promeni, ali neće ništa na silu da promeni ako mi to sami ne poželimo. A najbolje ćemo to poželjeti i pokazati ako budemo svesni svojih propusta i promašaja i budemo ubeđeni da Bog nije zlopamtiv, nego je ljubav.